Ljudi, podelit ću na ravne časti. Rade, rade, četiri! Ti, skomplit. Ti, možda ljudi. Ajde, super. Bite, čipsa, na svako pomalo. Thank you.
Dobro, super si, da. A Bugari? Bugarin. Thank you.
dva. Je li ovo vaša lopta? Ovo što ja držim u ruci. Je li vaša lopta ova? Što je doleta? Onda je vaša. Prvi par koji izvuče igraće na terenu broj 1. Drugi par, druga dva para. Sljedeća dva para dvojka i ona tamo dva para igraju na jedinicu. Može? Evo, može. Aleks izvuci prvi ili piva. Evo, prvi par. Mogu odmah idu na teren broj 1. Nena i Natalija. Idemo, Nena i Natalija, teren broj 1. Tamo, ajmo. Igraju protiv. Tu je na klupi, ja mislim. Jovana i Aleksa. Idemo lagano, Jovana i Aleksa. Ajde, odrata. Dok mi idemo raditi? Igramo do jedne. Do jedne sat. A i nebitan rezultat. Thank you.
glavu. Mali igrače. Da, isi, da. Samo moram znaš malo da odradim, ima puno. Thank you.
Da, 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 može. Ma može što se mene tiče.